Nevoj. Ja sam bosanski vojnik. Naša sve tri naroda vojnik. Ali pošten čovjek vojnik. Imate i papir? Ko? Imam. Imam papir. Od prvoga dana sam registrovan 6 Ljiljana. Sam vojnik u obrani naše zemlje i nastavljam dalje. Meni je iz topa pukao urov i provalio rov, a nije me geleruga. 5 puta je pukao iz topa. A 50 i 70 granata od bacača je palo oko rova. Ništa mi nije to. Ali iz topa kad je pogodio, progulio je zemljo libe, radio sam iskručio u kanal. I kažem, pridi mi brale, bliže! Ojde, ojde! Ojde onda te dokući. Gledam svoj trag do zadnjeg metka, do zadnjega dana. I borit ću se koliko god mogu pri svojom omladinom.